prijatelj kanala, Gramno. Ponovo napadamo Grand Challenge, druga u seriji epizoda gdje napadamo za elektrovizor, da mislio sam, nisam znao da sabiram, mislio sam da mi treba 30.000 zlata, u stvari mi fali 40.000 i totalno sam failovo i nadam se da mi se to više neće ponoviti i probat ćemo ponovo da se borimo za pobedu i uspeh i moram da dobijem Wizarda, moram, ako ga ja ne dobijem nikoga neće dobiti, ako ga ja ne dobijem onda stvarno mislim ne znam. Sad će to bandit da reši, tup, udari bandit, trš, ide dalje bandit. On baci Knighta, mi smo tu sigurni da prolazimo, sad čekamo Hog Ridera koji seda, zaleće se, mi ćemo za svaki slučaj sačekamo da li će bude neki govana, bit će još gore od govana. Probat ćemo, stani, ne, failovo sam, ne, oba sam usro sranja, brate, sve sam usro. Sve sam usro, sve. Sve što sam mogao, ja sam usro, brate. Jako sam sporo i loše odigrao, ne vredi, ovo kad igraš jako puno, koncentracija ti jako loše se odrazi na nastavak takmičenja, tako da moraš da budeš baš koncentrisan i fokusiran i smiren i taložen i ovo bi trebao jedan bandit da reši to, ali ne vjerujem da će stići na vreme. Potraj, sve kao da i nikad nije ni bilo. Koliko sam failovo, majko mila, ja. To! Dobro, to si bacio, sa sljedeći put nećeš imati šabančina. Pazi, cara, brate, hoću odustati jednom, stani malo! Stani malo, care! Ladno, nisam napravio dovoljno damage-a, brate. Izgubio sam prvo, šta znači koncentracija, brate? Koncentracija i smirenost i staloženost. Nervoza vam nikako ne pomaže, ni to što ste u žurbi, ni ništa. Ladno peka, brate. Tigni peku da ne udara ovog. To. Vidi, udara ga, sve jedno. Ne jebe, peka, ništa, boli je, patka. Ćete ubiti? Pokida i Hog Ridera i sve. Ajmo banditu, prvi, ajmo prvi banditu. To! Ajd sad. E, šteta, ali moglo i bolje, ali dobro je. Ja probat ćemo ovako, pa ovako. Ako mi baci log, usro sam se. Dobro, nije se ubio. I da ubij mi Archera. Ajde, Hog, please, udari jednom. Please, jednom samo. To! Puci. To. Ajde sad i ti Hog, ajde uradite nešto, brate, za mene, ajde. Jao, šta je ovo, brate, sve ima lik. Sad ću zarezati tri poraza, znači tri poraza ću da vežem. Raspadam se, brate, raspadam se skroz. Imao ponovo, stani, nema ništa da ih ubijem. Nemoj da ubiješ. Vidi, ubi, bone, ma kod njega on odmah ubija, brate. Prži, to, sad polako, sad smireno, staloženo, prži. Čekam neka mala govna. Prži. Samo prži da spržiš. Ide Hog Rider s druge strane. Prži bre i ovog. Prži ga. To nema više čime da odgovori. Nema. Prspržen. To je to. Tako. Sad bandi desno. Idemo. Spržite tu kulu. To. Sad nema. To je to. Bravo. Idemo očisto radi predostrožnosti. To.
Daj mi para, brate, da nisam spucao 1000 gemova ni ušta. Jel prva pobjeda? O, hvala Bogu, brate. Ajde, fali mi još zlata, brate. Daj mi 4 pobjede, još bit ću zadovoljan. Ajde sad polako. Ne žurim nikud, moram da se opustim, razonodim, idemo polako, da razmišljam. Standardno moj potez, bacit ćemo Giant-a. Sad ćemo gledati bandita, pošaljemo na drugu stranu, međutim ovako, pošto ova ide ovamo, mi moramo da odgovorimo ovim. Ovako. Da ga išaketaju, kidaju ga, e sad on mora da odgovara na jednu od dve strane. Ovu ću očistiti celu, to bez daljnjeg. Ali smo napravili ponovo finog damage-a. Ovo, ne finog, nego ekstra finog, to care, brate, to. Ovo smo odustali, od ovog nema ništa. Ćemo čisto baciti bandita da nam ne pravi nepotreban damage. Pa ako bandit negde udari, ako se zaleti, super, ako ne, ništa. Ovo sad moramo rešavati ovako. Ja mislim da ovaj možda prođe ako ovaj napravi neke štete pametnije. Ali ne moramo žurimo polako. To, uništio si ga, sad možemo ponovo ovako, na ovu stranu. Imamo i mi to, ajde sad promo ovako. Biće lepe štete, biće lepe štete, lepe, lepe, boga mi lepa šteta, boga mi, to! A promo još malo ga zajebamo kao bandita, a zajebali smo se, ali ne veze. Ostićemo ovog musketira da počisti ova govna. Čisto radi reda, evo ti još malo. Tru, sve i potrasa dva, jao. Sad ćemo čekati njegovog hogridera, ali nema log za hogridera, znači da će ovo moći da ga počisti sad prvi sledeći put. Da? I onda ćemo i ovako čisto se kurčimo. I sad ne znaš šta te čeka, čoveče. Ti nisi svestan šta tebe čeka. Izgleda je ipak bio svestan. Stani ga, stani ga, stani ga! Aaaa, milisekund sad zakasnio. Ćeš ga ubiti, brate. Koliko treba ovom mineru da umre, brate, ovo nešto nije humano. A, jao, majko mila, jao, jao. Ima bolji deck, brate, bolju odbranu. A njegov hogrider, brate, prolazi kao mleko kroz puter kroz mene, brate. Ovdje sam samo 2000 zlata dobio. Koliko mi fali i dalje? I dalje mi fali mnogo. Bar sam dobio free chest. Jeee! Goblin gang, jeee! Mislim da mi nije pametno ovako da se silim i da se forsiram nazor, već moram malo da predahnem, da odmorim i zbog toga ću da nastavim ovu treću epizodu, moram malo da predahnem. Znači ne vredi, ako budem i dalje vio, izgubit ću sve, brate, ove gemove, ni za šta, moram da ostavim bar 1000 za one special offer ako mi iskoči Legendary card ili tako nešto. Tako da, nastavit ćemo ipak u trećoj epizodi, će Wizard biti ulovljen, ja se nadam. A mi ćemo otvoriti ovaj epic chest koji je totalna ludnica, haos i totalna kidačina. Mi se vidimo u trećoj epizodi, ćao!